Pa slušajte me, mi smo jako radosni, bili smo spremni tu da poginemo, orijentirali smo se jako na defanzivnu igru. Slušajte, igrači su bili fantastični. To je bez daljnjega, oni imaju karakter, pokazali su to milion puta. Kako je Vardar imao prednost na početku, sad možda imamo mi malo prednost, ali stvarno je prvenstvo dugo i biti će tu još svega. Nije to ništa gotovo, u svakom slučaju velika pobjeda Pelistera. Ja bih se zahvalio svojim igračima, bili su ne fantastični, nego ono kakvi oni jesu, oni su karakterni, borbeni. Imate kontrola nad prevarot i na rezultatot skoro cel nadprevar. Kada je tajnata? Neki igrači su tajne, igrali su dobro. Nema to tajne, igrali smo jako obranu. Mi smo igrali strahovito dobru obranu. Mislim da je uvijek, ja volim reći svojim igračima, ne možemo igrati toliko loše u napadu koliko se možemo dobro biti defanzivno. Tako da obrana je danas pobjedila sigurno. Zaustaviti Vardara tu na tako nisko golova, to je stvarno fantastično. Za kompletno iznenaduvanje potrebna je pobjeda Ivo Bitola. Može li Eurofarm Pelister da povtori igrala? Ja mislim da može, a vidjet ćemo. Igra se puno, igra se još puno.